Danas u prostorijima Pirotskog upravnog okruga zakazana je sednica Saveta okruga. Svi okruzi na teritoriji Republike Srbije funkcionišu preko svojih tela, a zovu se Saveti okruga. Savet ima svoje članove, to je predsednik i svoje telo i to su predsednici i članovi Saveta. Obzirom da sam ja nova načelnica, tu imamo izmenu u predsedniku Saveta upravnog okruga. Tako da članovi su predstavnici lokalnih samouprava, a načelnik po inerciji, po automatizmu predstavlja predsednika tog Saveta. Saveti se održavaju najmanje jednom u dva meseca, naravno tokom godine po potrebi rešavamo različite probleme i naravno vidjet ćemo se češće. Danas su sa nama i predstavnici lokalnih samouprava, kojima se zahvaljujem što su došli. I cilj današnje sednice je konstituisanje novog saveta, naravno sa predsednikom novim, to sam ja, i naravno bolje upoznavanje sa predstavnicima lokalnih samouprava koji su danas došli ovde, a neka naredna sednica će imati aktuelnu problematiku i ono zašto je formiran ovaj savet, ne samo u Pirotskom okrugu, nego u celoj Republici Srbiji, da se rešavaju aktuelni problemi koji se nalaze u lokalnim samoupravama.